Najsrećniji čovek na svetu. Životna priča Frane Selaka iz Hrvatske prepričava se širom Evrope. Reč je o najvećem baksuzu ili najvećem srećniku na svetu. Frane Selak je 85-godišnji nastavnik muzike u penziji. Živi u Komšiluku, u hrvatskom gradu Petrinji. Priču o njegovom čudesnom životu snimili su Discovery, BBC, ali sudeći po izveštajima iz Hrvatske uopšte nije impresioniran pisanjem medija o njemu. Selakova neverovatna priča počinje u zimu 1962. godine, kada je voz iz Dubrovnika prema Sarajevu u kojem je bio iskliznuo iz šina i završio u ledenoj reci. Dok su se mnogi putnici udavili ili izgubili život zbog povreda od pada voza, Frane je sa slomljenim ramenom doplivao do obale i spasao se. Ovo je samo početak svega onoga što će se desiti u sledećih 40 godina života Frane Selaka. Sledeće poglavlje počinje godinu dana kasnije, kada je avion za Rijeku kojim je Frane Selak leteo ostao bez pogona na oba motora. Pritisak u kabini je pao, a kao da to nije dovoljno, vrata na avionu su se odvalila i otpala. Kroz njih je izleteo Frane i to bez padobrana. I dok se avion sa 19 putnika, koji su ostali u njemu, zakucao u brdu i izgoreo, Frane je bezbedno sleteo tako što je pao na plast sena. Prošao je samo sa manjim povredama. Samo 2 godine kasnije, Frane je putovao autobusom. Led na putu je učinio da vozač izgubi kontrolu nad vozilom koje je probilo zaštitnu ogradu i završilo u dolini ispod. 4 putnika je poginuo. Frane je naravno preživeo. Posle ovakvih iskustava sa javnim prevozom, Frane je počeo da putuje svojim autom, međutim to nije umanjilo baksuzluk koji ga prati. Godine 1970 automobil mu se zapalio, Frane je iskočio dok je vozilo bilo u pokretu i spasao se. 3 godine kasnije, nov auto, stari male. Ovog puta požar je nastao na komandnoj tabli automobila, pogađajte, Frane se izvukao, mada sa manjim opekotinama i manje kose koju je vatra oprljila. Autobus ga je udario 1995. godine, a godinu dana kasnije kamion ga je izgurao sa planinskog puta. Frane nije imao kud i automobil je završio u kanjonu dubokom 300 metara, ali Frane nije bio u njemu. Nekako je iskočio kroz prozor i završio na litici zakačen za drvo. Ovo je bio poslednji Franetov susret sa smrću, ali poput retkosti koje su ga pratili celog života, desilo mu se nešto što se takođe ne događa svaki dan. U 72. godini je prvi put kupio loto tiket. Možete li da pretpostavite šta se desilo? Dobio je, naravno, i to 1.000.000 evra.